da provode za bolnicu. Jesu došli da čiste? Da. Vi ste tražili da očiste? Jesmo, tražili smo. E, jesu, jel čiste? Jeste, svaka čast. E, poštovanje. Ne, molim lepo. Samo još na novo. Jedno po jedno. Jedno po jedno. Odmah skupljaju, vidite. Zdravo, srećan rad. Hvala, hvala. Svaka čast. Ima s ove strane.